Pomoz Bog, dragi gledaoci, narode Srbije i svi Srbi magde bili u svetu, vi ste na kanalu Srbin Info. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, s nama je Damjan Knežević, jedan od osnivača Narodnih patrola i Narodne inicijative Nema predaje Kosova i Metohije. Pomoz Bog, gospodine Knežević. Bog pomogao svima koji prate Srbin Info i svim našim ljudima, magde god žive. Damjane, evo ovdje smo ispred centra gde se odigrava taj festival Merzita. Zašto su ovdje skupljeni srpski patrioti zajedno sa srpskim borcima koji su branili srpski narod od 90. godine od okupatora? Ovo je jedan šamar i jedno pljuvanje u lice celom srpskom narodu, gde god srpski narod bio, pogotovo u glavnom gradu, u Beogradu, da se odigrava jedna ovakva promocija šiptarske nezavisne država unutar šiptarske nezavisne države, tako da u sred Beograda. To je nešto što mi ne želimo da dozvolimo da prođe tek tako. Ove godine, za razliku od prethodnih godina, ima dosta više ljudi, mnogo više mladih ljudi, došli su i navijači, hvala Bogu, tako da verujemo da za sada u odnosu na prethodne godine ne vidimo nikog od organizatora, ne vidimo goste kako ulaze i odlaze, samo su pojačane velike policijske snage, tako da sam ubeđen da smo već napravili određenu tenziju i da se oni neće ovde šegačiti. A ako ih budemo videli, ja ne znam kako će ovi ljudi reagovati. Opet kažem, ova godina je specifična, ono su na sve ostale godine, neki bunt je pokazan, zubi su pokazani, verujem da neće oni moći tek tako da se šegače po Beogradu i da ponižavaju srpske borce, srpske žrtve i naše sveto Kosovo i Metohiju. Kako komentarišete, evo kad se već to ovo narodne potroje, vezano sa ovim skupom u nedelju, da li ova hajka, da li će on i dalje biti, ko to organizuje, narod ili narodne patrole? Ko tu koga podržava? Kako mislite, ko je hajka? Hajka, medijska hajka koja je krenula protiv... ova medijska hajka, pa mi ništa drugo nismo mogli da očekujemo. E sada, mi svi koji se pozivamo da smo patriote u ovoj zemlji, lepo je to što dođemo na skup, lepo je to što organizujemo skupove, pevamo pesme, razapinjamo transparente, ali da dozvolimo da nam neko bode našu decu u sred Beograda noževima i da maltretira, mislim da u tom slučaju nismo patriote. Tako da, hvala Bogu, mi smo rekli da narodne patrole nisu pokret, narodne patrole su kampanja i ta kampanja će se raširi po celoj državi gde god ima problema sa migrantskim nasiljem. Za sada sa migrantskim nasiljem. A kasnije na sve ostale probleme, gde god ne reaguje policija kako treba, gde god ne reaguje tužilaštvo. Znači, mi smo ustali i nismo dozvolili da više nekom maltretira naš narod. Vladavina prava, vladavina države ne postoji. Nismo svi isti pred zakonom, očigledno neki tamo migranti koji nemaju nikakve papire, nemaju ništa da naprave neko delo, njih puštaju posle 48 sati, za ubadanjem nože njih puštaju posle 48 sati, a bilo koji građanin, bilo koje zemlje da dođe u Beograd i kada bi nekoga napao nožem, bio bi u zatvoru bar 6 meseci dok se ne dokaže šta se tu sve desilo. Hoću da kažem da za njih ne postoji pravo i to je naša ova izdajnička vlast potpisala u Marakešu i u Dublinu i mi hoćemo odlučno da stanemo javno protiv toga, a pogotovo prva tačka organizovanja narodnog patrola jeste da mi odbranimo ulice Beograda i svih ostalih gradova i sela u Srbiji, koliko god možemo, da dignemo svest naroda. Ono što ćemo mi uraditi u nedelju, za razliku od svih ostalih puta kada smo javno pozivali ljudi, jeste primit ćemo veliki broj ljudi, tačnije zamolit ćemo ih da dođu, da pristupe i da oni počnu zajedno sa nama da se šetaju ulicama kako Beograda, tako i svih ostalih gradova. Da napravimo, kako da kažem, povereništvo ili ćelije svude u zemlji gde god ima potrebe. Napravit ćemo jednu aplikaciju. Ovaj put krenuli smo već u rad. Znači da postoje Narodna patrola Beograd, Narodna patrola Zrenjani, Narodna patrola Šid, gde god postoje problemi na jugu Srbije, u Beloj Palanci. Da kada se desi problem, svi učesnici aplikacije vide da se desio taj problem, da neko javi, bolje i 5 starijih gospođe da siđe nego niko da ne siđe. Znači i onda ljudi kad puštaju decu u grad da vide da ako, ne daj Bože, se desi nešto tom detetu, da oni mogu da kliknu da postoji problem, kako bi svi mi videli gde je problem i ko je tu blizu da se sjati, ko nije da zove odmah policiju, pa da reagujemo, da odbranimo te ljude. Ovde očigledno zakon ne funkcioniše, ovde očigledno ni policija ne funkcioniše kako treba. Danas smo imali snimke iz Banata kako ženi na pijaci migrant razbija cveće, ona je pobegla od njega u prodavnicu, zvala je policijsku patrolu, policijska patrola je došla, migranti su počeli da udaraju auto i niko od njih nije smeo da izađe.
kakvi smo mi Srbi, kakvi smo mi to generalno ljudi ako to dozvoljavamo. Ne bili makar i Srbi, da budu i Mađari ili bilo koja nacionalna manjina. Ja to ne mogu da gledam. Ja lično i moji prijatelji, mi to ne možemo da gledamo i mi da smo se tu pojavili, izašli bi i građanski bi uhapsili te migrante. Naravno, morate ljudi da se pazite, oni su svi naoružani, nose noževe, već smo rekli, suzavci su slobodni su u prodaji, tako da to je jedno dobro sredstvo koje daje distancu na 2 metra. Takođe, sve što imate raspoloživo da možete naći, snađite se, odbranite i sebe i svoje. Kako javio mi se jedan otac pre neki dan, kaže, mog sina je napao migrant sa nožem, jurio ga je 30 metara, onda je naišla policijska patrola i on je prestao da ga juri. On kaže, ja neću da dozvolim kako ni moje dete, ni sva ostala deca u Srbiji da tako prolaze i da ti migranti nekažnjeno rade ta dela. Opet ponavljam, da sam ja to uradio ili bilo ko drugi, snosio bi posledice, ali oni ne snose posledice i to više ne sme da se dešava. I taj čovek je rekao da će se nama priključiti i rado sam tu da se takvi ljudi nama priključili. Svi ostali ljudi koji se brinu za svoju decu i svu ostalu decu. I pozivam sve da dođu u nedelju od 17 časova u park kod Ekonomskog fakulteta i da zajedno se pokrenemo, odbranimo ulice kako naše grada, tako i svih ostalih gradova i da već jednom udarimo i po ovom izdajničkom režimu da razokrijemo taj Marakeški i Dublinski sporazum.